Dobar dan svima. Evo, u nemogućnosti da dajemo komentare u Pečatu, Standardu, novoj srpskoj političkoj misli, na javnom WC-u Srbije nismo ni pokušavali, niti na B29. Vetrana Rudan očigledno prima ove komentare, koji su i malo oštriji, valjda tako ona i voli. Ali bih hteo da pohvalim par tekstova u Standardu. Nikola Vrzić i Milo Lomper. I Mili Lomperu svaka čast. A za moju grešnu dušu bi poželeo da pohvalim i tekst u Pečat Vučelić. Živa je Srbija. I sada, pošto ja ne znam gde da neko ispolji svoje neko mišljenje, pozivam sve ljude koji imaju kompjuter, videokameru, dobrovoljni su da svoje komentare i vizualne da dostavljaju ovdje. E sada, po stanju situacije u Srbiji i šta se sve događa, ko se sve bori za Boru ili Tomu ili za Dačića, to je toliko mučno i tu skidam kapu Vučeliću, sve objasni. Međutim, kod nas izgleda da ništa nije normalno. Da smo mi ludi ili su oni tamo koji to vode, šta je, ko se plaši zatvora, robije, ko se plaši minulog rada, a radnici nemaju pravo na penziju, na socijalno. Znači, potpuno je pljačka jedna demokratska sa taj Tadić je uništio. I zašto sam srećan da nije dobio predsjedničke izbore, mada sve je namešteno da dobije, ali sad vidim hoće da bude i premijer. Uništit će sve nas. I to je strašno. I tako mi je drago da ima Pečat, Standard, ima drugih, o Dverima malo sad čujem, ali je po meni, dok se ne ispita kako su protekli izbori 6. maja, novog početka nema. S tim da ne želim da Nikoliću ometam šta god da u proceduri i protokolu da bude predsjednik svih Srba. I svih tih očaja i male sreće, eto, jedini je način da se javim ovako, u kućnom stanju, jer Pečat neće dobiti moje komentare, Standard neće, čak mi je zabranio da objavljujem komentare, sad i nova srpska politička misla zabranjuje komentare koji inače ne vređaju, nego čisto kritika, ne vređam nikoga. Pa čak u nadi da nas ima i da možemo da izguramo. Jedan američki prijatelj mi je rekao tamo u Vašingtonu, koji sve zna ko koga kontroliše u Beogradu, to je nevjerojatno, to je druga priča. Srbija je okupirana informativno,
sve tajne službe su pod Amerikancima i Englezima, privatni računi, kreditne kartice, sve oni kontroliš. Kad je BIA predala svoje dosijeja i kad su dozvolili da, pošto je Tadić to potpisao, da im CIA uđe u kompjutere, ušla je u sistem, tako da poluokupirani, ali okupirani narod tamo male šanse ima, vidim i ja. Evo, koristim ovu priliku vlasnika Zviždakova 8 da mi dozvoli da lupetam. Ali nemam gde, nemam s kim, nemam kako, šta. Gasili su, radili su svašta. Mislim, to je uvreda malog džoke. Ali, ajde, što mi kaže moja psihijatrica, kaže, ipak su Srbi čudan narod. Zapad ih nikad neće shvatiti. Good luck and good night i izvolite, javljajte se, pišite. Ukinuće i ove zvižduk u osam, koliko vidim, najavljuju. Televizija, javni WC Srbije već stavio zabranu da ne mogu ništa skidemo od njih, što je okej. Tako da idemo dalje. Sa osmehom, sa ljubavlju, tu smo. Neće da nas pobiju, nego čekaju da sami sebe uništimo. Živela Srbija, sve zdravo što je u Srbiji i tražim prebrojavanje glasova od 6. maja. Ako je to toliko teško, hoćemo da imamo poslanike koji su stvarno izabrani. Good luck and good night.